Kao i nekoliko godina unazad, pozorište Pužme pozvalo na team building u okolini Kokinog Broda, tačnije u etno selo Vraneša, tik uz Uvac i mirise borove šume. Kako bih stigao brže, Miloš Veliki je bio logičan izbor. Put je bio klasičan, brz, ravan, ali sa povremenim šahovskim poljima od zakrpa, taman da se setiš da si ipak u Srbiji. I baš kada je počela da pada ona sitna, dosadna, ali i letnja kiša, kao naručeno predanom se pojavila tabla Zorina Koliba. Tu sam ostao na zasluženu pauzu i komplet lepinju, onu pravu zlatiborsku, masnu i slavnu. Inače, krčmu vodi porodica našeg glumca Mikija Damjanovića, što je samo dodatni začin celom obroku. Sa lepinjom u stomaku i osmehom ispod kacige, ko vidi Uvac, a je video sve. Kompletirao sam putovanje i stigao kod dragih Pužića. Spreman za nekoliko dana druženja, planinskog vazduha, fudbala, planinarenja i smeha do suza. Ja mogu samo da pozdravim Pinokio, ime pozorišta Puž, rolije na motorima, između dve najlepše devojke koje su trenutno na Vranešu, više ih nema, ali to su te dve najlepše. Najbliži motor. Slažem se u potpunosti s tobom. Nemoj da spominjaš to, ali... To se može. Eto, stiguh u etno selo Vraneša ili tako nešto. Drugari iz Pužića su veseli i uvek komunikativni za priču i za dobro društvo i moram priznati da ih mnogo volim. Idemo sad da ostavimo stvari, da vidimo kakva nam je sobica, to jest moja. Ja sam sa Zlajom, čovekom koji je komponovao oči boje duge. Inače, motociklista, ljubavnik velikog stila. Gdje? Prvo jutro u Vraneši. Umesto alarma, hladan bazen i udarac lopte u tišinu planine. Prvo kupanje, kratka kafa i pravac u šetnju. 30 minuta kroz tišinu šume dok ne izađeš pravo na Vidikovac broj 5. Ispod nas Uvac, veličanstven i zavijen kao zmaj koji spava pod oblacima. Zlaja, Peđa i ja smo otišli na ovaj Vidikovac 5 na Uvcu. I sad je prošao jedan crnoglavi sup. Mup. Sup. Želji, jednog dana možda ću i uraditi to. Znači, veverica, ona varijanta, ono, kad gledam kako skaču, znaš? Ali tu moraš da imaš kokova kao padobranac da bi došao do toga. I moraš da imaš malo manje kilo, znaš. Da budeš aerodinamičan ovde. Ne, zatrči se i... Neko u crtenom filmu. Poing, da. Reka Uvac nije samo pejzaž, to je lavirint krivina koje su vekovima pravile sebe, a iznad njih, na strujama vazduha, lebdi čuvar ovog prostora, beloglavi sup. Sa rasponom krila i do 3 metra, on ne leti, on jedri, kao da zna da ovde pripada više nego svi mi zajedno. Uvac nije samo mesto koje se obilazi, Uvac je mesto koje se pamti. Kakav zvuk. Znaš što si rekao, da ugasimo ptice, a? Da, ne čujem kamiona, ne. Drugi put sam na ovom Vidikovcu i oba puta mi je padala kiša. A Zlaja je ostao, vidi ga, go. Hoćeš sapun da ti dam, Zlajo? Prva kategorija pod zaštitom je države. Specijalni rezervat prirode. Šetnja nas zagrejala za fudbal. Neki će da igraju, a neki ćemo da gledamo. Ekipa je stigla do najmanjih luftbalun. Ko će da trči po velikom terenu? Da može da počne utakmica? Može. Počinjite!
imamo var. Daj dres. Momci, kako je bio igrani? Dao si 2 gola. Moj nisi iz kornera snimio. Tvoj nisam iz kornera, ali sam snimio tvoje sjajne promašaje. Kako je bilo na utakmici? Utakmica je bila neizvesna, ostavili smo srce na terenu. Marko, srce moje, ajde dođi. Primili smo 2 komada sa celog terena, nemam šta da kažem za golmana, stvarno ne bi komentarisao. A šta kažeš za naše golmana Borotu? Borota... Ostao živ bez jaja. Ti ga je kolenom, jel? Ne, šutno sam ga direktno, nisam vidio da je tu. I ovo je igrač utakmice po mom mišljenju. Najbolji Borota, svaka ti čast, imao si nekoliko izvanrednih odbrana. Stvarno, a imao si jedan glup gol, ali to nismo snimili. Da. Možeš. Dan 3, novi dan, novo buđenje, doručak, pa vidit ćemo neka avanturica, nešto. Suzuki nije motor. Kako tako? Pa ja ne smijem da vozim motora, a hoću da vozim Suzuki. Znači ideje, idemo na... Idemo na... Dobro. Idemo na Mars. Brod. Brod pa Pećina. Brod, Pećina, brdo, brod, Pećina. A može bez brda? Ne može. Da bi došao do Pećine moraš da se popreš na veliko brdo. Ne, mislim da Bora kaže da se sa vode dolazi u Pećinu. A vidi ko ti na brdu. Možda ako možeš da roniš do Pećine. Ajmo. Čekamo njega. Koga? Marka, on je vodič. Tu je Marko. Leto je... Evo, šumski čaj. Od Nane, to je ledeni čaj od Nane. Evo vidite i česmu, to je specijalna voda od koje se pravi ovaj čaj od Nane. Kako je rakija? I mogu vam reći da je dobra voda. Zlatarsko jezero, mesto gde nas čeka čamac. Ovo je tu gde je jezero najšire, pre potapanja jezera, ovo je most gde su konvoji turske soli iz Bosne na Tursku išli. On je potopljen, isti je kao stari most u Mostaru tada. Ovo je beloglavni sup, slično, gore 3 metra je raspon krila, znači najdalji deo letka nađen u Jemenu, 7000 km otišli i vratili se. Idu do Mostara 400 km, tamo imaju neke članice, bacaju leše, idu ručaju i vrate se. Hranilište, to im je gore hranilište. Da, viš gore hranilište, gore viš. Ovdje je hladnjača koja se puni lešinama, koji su ono, i onda im bacaju... A čekaj, gdje je bre hranilište? Eno više gore ravnica. Aha. Kako oni dođu? Brate, otišao je 7000 km jedan sup i vratio se. Ja sam jednom pobegao od kuće. Vratio sam se posle godinu dana. A si otišao 7000 km? Sve ukupno je bilo za godinu dana, sam prešli sigurno s njega. Je ovo tobogan do dole? Ovo se sad preliva jezero, Zlatarsko, dole koliki brodi se naišli, odakle se vidi ona brana od vašeg jezera. To je Zlatarsko jezero, 25 km, a iz tog jezera imaju su hidrocentrale. Iz tog jezera sad prelazi u Radovinsko jezero, on 9 km dugo, a ono nije hidrocentrale, prebacuje vodu kroz planine tamo u Priboj, dole u Bistricu, pa ide u Lim i ka Priboju dole Potpeć se jezero zove, to je to. Evo vidite kako zbunili se prologljeni supovi gore, da im je hranilište. Uj, koliko ih je čovječ. A samo to su i druge ptice tu koje koriste priliku da jedu zli. Imaš toalet? Ja, ima toalet, da. Masaža na Zlatarskom jezeru. Na putu ka ledenoj pećini kapetan nam je objašnjavao da na tom nekom vidikovcu na koje ćemo se peti ima raznoraznih osveženja. Pivo, ja mislim da je 200 dinara, Heineken, ima jele. Palačinka od kete, ona mala, ona ovako. Ali ima velika?
250 dinara. To je mala, ali ima velika za mene. Ćeš, brate, volka. A koliko se penjemo do gore? Meni 15, vama pola sata. Ko ne može da ide, nije problem. A čekaj, može čamcem do gore? Da. Samo nismo ugradili krila. A sada da se upoznamo sa beloglavim supom. Živi do 25 godina i umire od glad. Pobije mu se ključ, ne može da uzme hranu i onda ugine. A inače, ženka nosi, znači do 3 godine, kad polno sazri, pronalazi ženku i ostaje s njom do kraja života, ne menje partnera. Gala je. Pa zato tako kratko živi, prijatelj. Od nervoze bi polomio kljun. Mladunac se rodi u mesecu februaru, ovdje bude jako hladno, do -30. Ostane živ. Na gnezdu leži i muž, jak i ženka, dok jedno uzima hranu, drugo leži i tako opremno. Hrane se isključivo uginulim životinjama i ono što nađe u prirodi što je uginulo. Inače, ptica iz doba Nemanjića, gdje ćete preko puta ledene pećine, utvrđenje jednog od Nemanjića je bilo u tom delu. Dobijaju hranu sedmično, moraju da dobiju hranu. Inače, za jednu kravu od 500-600 kg dovoljno je 1 sat da oni to pojedu. Pojedu meso. Inače, u sistemu je bilo i crni lešinar je orao bradan. Crni lešinar jede kožu, beloglavi sup jede meso, odnosno bela kanja da jede kost. I bukvalno su zatvorili komplet sistem, čiste sve. Svrate ponekad i ova dva lešinara, ali nisu uvek tu. Lete do Jemena, Bliskog istoka, severni deo Afrike, do Španije i ovdje se vraća. To je do 3 godine. Kad nađe ženku, odnosno kad se oženi. Ćao, Barto. Što si leteo? Kaže čovjek da je ovdje dubina negdje oko 60 metara. Čistim u Iberlauf. Šalim se za hlađenje motora, pa zapušila se rupa, pa čovjek da pročisti malo. Očišćenim Iberlaufom stigli smo do ledene pećine. Sad penjanje. Znači, ovo je prva uzvišica. Laka je, verujte mi. Ne znam šta mi je danas. Daj pivo! Pašćiš. Ja, da nije u pitanju palačinke, ne bi se peo. A nisu ovdje palačinci? A nisu ovdje, Ovdje ti je samo ćenije pećina. Ovdje je -40. Dobrodošli u ledenu pećinu. Ne zaostaj! Čovjek je jedva čekao da izađe iz pećine, a mi ulazimo. Jel ima još mnogo? Google mapa kaže, skrenite prvu desno. Šta? Prva do rana. Po njemu je dobila ledena pećina. Pećina. Ali je kao led. I po njemu je dobila ledena pećina po ovo. I dok hodamo ka dubini ledene pećine, saznajemo da je dugačka preko 6 km, a otkrivena je početkom 19. veka, kada je meštanin iz sela Radojinja pronašao nestalog konja Agi Bajramoviću, zaleđenog duboko u pećini. Od tada, ledena pećina je postala izvor prirodnog leda. I ono što je interesantno, temperatura se ne menja, konstantno je oko 5 stepeni.
Ja ću vam prvi lik otkriti, a vi ostale tražite sami. Ajde. Da. Ja vidio. Nije. Charlie Chaplin, brate. Charlie Chaplin, dobar si. Ajkula. A sa zubi. Zubi. Ovdje, evo. Dvoje u zagrljaju. Gde? Ajmo mi polako napolje, a iza nas nek ostanu figure koje podsjećaju na razne likove, Čapline, dvoje zagrljenih i Ajkula. Iako je priroda uradila svoje, naša mašta je dodala ostatak. Izašli smo. Znači idemo sad u pećinju sa vode. Ne možemo da uđemo, zato što je nisko, a? Nezgodan ulazak. Nije nisko, nego nezgodan ulazak. Šefe, a koliko je pećina? Ova, 100 metara. 100 metara samo. Ovo je jako. Spaja se s ovo leganom gdje je bio. A ona se spaja, jel? Da, s jednim kanalom se spaja. Gore, ispred vas, pravo Vidikovac, možda vidiš. Lovimo lagano ka Vidikovcu, psihički se spremamo, a to ćete gledati u sljedećoj epizodi. Masi rukicama. Je ladno. Vidite njega. Šta sve danas ja neću voziti, ja? This is Stephen Dangerose. Pa me snađe, samo njih dve. Niste ni pola. 2,5 sata kasnije. Tu smo. Znači idemo ko Englezi, lagano. Ćao.